A šta baci patike ko blesa jedne na druge? Stvarno baci za... To je ta ekipa, to su skupe ti. Zdravo društvo, imao sam priliku danas da napravim kao neki da ja smislim video i odlučio sam da napravim neku kompilaciju, reakcija, tako nešto. U suštini imamo videoklipove koji će njih dvoje da gledaju i moraju da pogleda šta će desiti. Ali vidim da je Fail Army, tako da će biti nešto kritično, jel? Jeste, da, sve sa Fail Army-a, tako da ovaj kako se... Uvećemo. Znate šta prilike da očekujete. Da, jasno. Znači ovo je video gde ovaj, kao mi se borimo za neke poene i već vidim da je Jeca pobedila. Naravno. E sad, moje pitanje je šta misliš šta će se desiti posle ovoga? A možda, aj pustiš jednom. Mogu da vam dam neke ovaj, kako zove? Kao? Hintove? Hintove, da. Ali čekaj, ovaj... čekaj, nemoj odmah. Neću, naravno. Ako daš hint, onda je pola boda. Ako ne daš, onda je ceo bod. Ako pogodim, može? Šta, vada da malo? Se boli. Naš secret handshake. Vidio ovo, ja šta god stisam, ovo nešto drugo izgledati. Dobro, aj pušta ponovno. Znam. Šta znaš? Mogu ja, ko hoće? Hoću ja prva. Pa čekaj, mu s oboje, kažem im da ko je u pravu. Pa ja hoću prva da me ne kopiraš. Ajde, kažem. Ajde. Skontala sam da je brod okrenut na opačke i on kad krene, krenut će u ovaj to drveno. Tako misliš? Da, ja mislim da će... Sad ja kad mislim... sam mu rekla, sad ćemo da pogleda. Ja mislim da će matori s ovom plavom košom da padne u vodu. 100% pa brod je na opačke. A ovoj za Spollywood. Tako, za suštini Jecin poen bile u pravu. Kako Jecin poen? Pa su što rekla, vrate, da je okrenuto prema vamo i da će uleteti. Ja napriš da si gledala ovo već. Ne! Aaaa, jesi, jesi! Nisam, nego, brate, logično je moto, je s ove strane, ako krene, krene ovim delom. Dobro, Jeca svojila poen, ajde im ovo. Stani, aj opet. E, ovo ko pogodi, daje mu dva boda. A gde je on? Ajde, pusti ju da pauziraj. Puzire, šta uopšte može da se desi, brate? Ja imam jednu ideju. Može što mu padne na glavu. To sam isto, ja mislim. Ne znam odakle. Pa gore viš da... Ja sam mislila sam da je možda u skate parku pa će ona projuri neku njega, ali zvučnici i setup neke bine. Ja mislim da će mu nešto past na glavu. Ne, hraće mu past na glavu, pošto ja ću da kada pašim na glavu. A ne, znaš, sajte reflektora ide. Ja ću reći šipka neka. Patku ga neko udar. A je! A je! Ajde, daću vam po pola boda, zato što ste rekli da će dobiti u glavu, to što priznajem, ali... Da, mora se pogoditi, ti će ga pogoditi. Da. A, brate! O, prika! Nisi mogao znači... na glupije mjesto da pouzidaš, aj pusti znači, opet. Znači, šta? Gde je to uopšte, brate? Kao ovo je neka fabrika nečega. Da li prave nešto od plastike ili nešto pod pritiskom, gore neka kadica, možda neka plastika, nemam pojma. Ja znam. E, pusti opet, izvini sada. Mislim da sam skontala, ali jako je glupo. Ok, ja imam pobjedinu. Nešto sam skontala, ali ne znam da li je to to. Znači, ja nemam ni ideju šta bih rekao. Ja sam, znači, gledala sam jednu tačku i skontala sam nešto. A ja ću reći prvi, sad ću ponoviti jednu. Može? Ja ću opet reći nešto će glupiti u glavu. Ja mislim da će neko iskočiti iz kutije. Ja, uopšte nisam da gledam. Znaš kako se kutija onako pomrla za sekund? Viš kako... Ne! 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 Kako pogodi sve? Ne mogu da verujem. Znači gledala sam ovog čoveka i toliko sam se udubila da gledam okolo i ovako se malo podiglo ovo od kutije. Rekao, 100% nešto da iskuće. Uopšte nisam skonto. To je jedino onako stojalo. To je onako jedino stojalo da ima smisla. Nisam ni skonto kutiju, ovo je užas, brate. Koliko me vodi? Sve. Ti imaš pola voda. Veruj mi vodi. Znam šta je. Ja znam šta je. Nisam gledala ovaj, ali znam pojentu klipova tih. Ja ne znam pojentu tih klipova, ali reću primer, pokuša popije mleko na eks i ispovraća se. Samo će nastaviti da popunjava čašu, neće neko...
zveknuti. Tako mi deluje, pošto se neko dera na nju, a taj challenge je kao da sipaš onda nestaneš. Dao mi ti pola boda, ali... Ne, nisam bio blizu, a? Ne tebi, meni! Aha! Ja je rekao meni. To on je rekla ovaj za to, za izlivanje iz čaše i to, ali... Oh no. Lik igra Sony, nešto želi, nekomu nešto donosi. Znam. Vrti kabel. Otpišće ga i čukiće ga. Ja bih rekao, pogodit će u žensku pored. Ili će pogoditi u kameru. Ja znam da će pogoditi u kameru ili u sebe. Ajde u sebe. Ja sad ću u žensku pored. Oh no. A što ja bacim patike ko blesa jedni na druge? Stvarno bacim, zašto gledati mi patikama? Kako stoji za mnom, kako je ovo što mogu da pogodim? Če ga neko lukiti patikom u glavu ili neće? Ajde imamo, je 6, znači plakat ću. Ako ga lupi patikom u glavu! Frika, ako ga lupi patikom u glavu, znači skinu ću ti pola boda. Evo, pomoću vam toliko, jest u glavu, ali neću vidjeti da kažem. Možda mu ovaj lupi glavu od lobu. Reći vam, znači vidi totalno neočekivano nešto. Ovaj ga je uplašio od nazad i ovaj rukom ili nečin čugnuo i nešto ovako pao na njega spreda. Dobro, ti. To mi zvuči totalno neočekivano. Ja ću reći... Patikom glavu. Da ga je uplašio. Dobro, to sam rekao i ja i onda. I da je ovaj lik njega napao. Ili da je udario glavom od lobo, nešto od ta dva. A sad ili izvar jedno. Znači imaš dva izbora, ja jedan. Ne vrame da, ajde uzmi ti još jedan izbor. Ne. Ajde! Neću uzem još jedan izbor. Ajde, uzmi! Izaberi. Biće mi draža ako izgubiš, a imala si jedan od dva izbora tačan. A ja ću da lupe, znam da bude smešno. Ajde lupe glavom od lobo. Ti skide pantalone. Brate, ovo je toliko random, stvarno ja ne znam nikako što zove. Odakle mu, znači to je ono za klizav pod, odakle mu to u kupatilu kući. Daj lik normalan, brate. Kako, normalno ko će reći, mislim da ga je lupio znakom klizav pod. Ništa, 0-0. Ovo je strašno. Ne, niste pogledali, da. Da, ne! Je! Ej, nisu pogodili, znači prika, ne znam kako si to primijetio. A mi je to tako smiješno. Ajde, probamo sada. Ovo, brat, ako ne pogodite. Ja ću prva slomio prozor, kroz prozor i bacio. I onda je slomio prozor. Ja ću reći da je pogodio ovu ivicu i da mu se okrenulo na gore. Ti si jedna rekla, jedna ja sam rekao drugo, ajde vidimo šta će se desiti. Hoće jedan blod, molim te. Šta sve? A ja smijem da nekam reći za komarca. E, brate, jesi smotan. Treba kod ona prva govori stalno. Pa ja sam se prva setila. Ja ću od ovih 10 pojena imat pola. Ajde, valjda ću pogledati jedno. Sad ja imam pravo prvi da kažem. Zbog čega? Zato što gubim i ne mogu te stigne ako pogledim sve do kraja. Ja imam 3,5. Ja mene ovo jako plaši me. Ajde, presveti Aleksandre, pustiš jednu. Nije se dobro zavezala i kad pada na ovu stranu, roknut ću dole. Ajde, pusti još jednu. Gledaj, tikar, znači. Neću niš da kažem. Ja mislim da će da padne. Znaš šta, možda neko pogodi patikom glavu. A to bi bilo. Znači. To bi bilo. Bre. Ajde, na svoj každa, niko nije li patikom glavu. Nije? Dobro. Bara nešto znamo. A bi bilo. Velika pomoć, mogu ti reći iskreno u ovoj igri. Ja ću reći da, znači ti si rekao svoje. Dobro je. Ja ću reći da se zaplela, ali nije pala, nego u letu se izle... Kontaš? Jasno. Kada je onda pada, ali nije pala, ajde. A ovo strašno izgleda. Boga mi baš je strašno. I sada? I? Dobro, niko nije pogodio. Pala joj neonka na glavu. Neonka? Da. A nije bilo patika. Kako možeš da... Ko je mogo da pogodi da će past neonka? Neonka na glavu. Prika, stvarno si kad se Priku sve pogađa u glavu ovdje.
Ja mislim da će... Semafor pasti na put. Semafor će pasti na put, on će bod! Ja mislim da će pasti na njega. E, ali on mi se ureći neće ništa pasti. Ajde, dobro. Samo će da prođe. Pogodite još jednom. Proći će motocikl. Hoće neki goli lik što trči, brate. Ajde ima. Ne, postani! Rekla si goli lik što trči, ne. Nema. Ovo je bukvalno diskriminacija. Oh my god, trampoline! Trampoline! Ja sam ovo vidjela. Oh my god. Trampolina, brate. Da, imaš pol boda. Da. Ljudi, ostala mi je još jedna šansa da se da vratim. Jedni da se vratim. E, ovo je lako. Ajde, pusti. Ako ga je pogodilo, patiko. Ne, dobije nešto u glavu. Pouziraj. Neću da vam kažem šta. Ja kažem da će mu pasti ova šerpa. Odavde dole na glavu. Ili ta boca s vinom. Paš je poklopac. Pa da. Tanjir. Oće. Oće. Ah, ja sam prvi rekao. Moj poen, ja sam prvi rekao prvi. Daću njemu. Ja sam prvi meni rekao. Meni pola. Dobre, taj. On je rekao šerpa, ja sam rekao tanjir. Ja sam rekao ili šerpa, ta vinska flaša, nešto to. Ne, ne, pa vinska flaša, pa ovaj tanjir, metalni. Ja, you do. Bod njemu pola tebi, ajde. Možeš meni četiri, ja imam četiri sada. Bodi. Se ljuti, ko gubi ima pravo da se ljuti. Au! Ja sam i ovako invalidno udara ime. Ja se ne vidim, ovo nije bilo fair. Da, ti si bila u prednosti. Zato što sam znala, imam više da sreće. Ne, nego što si gledala to već. Ne, nisam. Kde sam ja to mogla da gledam? Prvi kad ti pusti ranije tu da vidiš. Yeah. Ne, ova, znači... Yeah. Četiri boda si imala. Au, prevara. Ništa ljudi, vi čekirajte shop, stubljač.com/shop za najbolje majice. Uskoro novi dizajn, jel znaš što? Da ljudi, uskoro novi dizajn i to više komada. A jedan već možda sutra, preko sutra. E pokažem pa ja da vidim reakciju, onda oni neće znati šta je. Prika, brate, mislim, dizajn... Samo sam se pomerio! Dizajn jeste dobro, ali nije toliko, brate. Toliko je dobro da se puca. Jako je dobro, brate. Gde sam ja? Pa, isto da i prika. Potonuli ste. A debeli ljudi plutaju. Biste na sledeće. Vidim sledeće. Pa nema sledeće. Jako je dobro. Ja vam sam začela što nje nema. Tako kupite naše majice na stubljač.com/shop, a mi se vidimo u sledećem klipu. Ćao! See ya! Obavezno čekajte najbrutalnije stvari na stubljač.com/shop. Preporučujem da vidite ovaj klip, a ako ste propustili včerašnji video, kliknite ovde. Bacite sub na kanal da ne propustite klipove koji izlaze svaki dan. On tak? Ha, dobro, znači udario ga je patikom i usvijali. Da. Da pobedimo sve potlo i da pobediš. Neću sve, samo nešto da skontam. Da, važi.